Dragi naši, eto, dobrodošli u naš novi Ocean video. E, pitate se kud idemo po ovakvom lijepom vremenčiću. I vrućem. Nije vruće, kaj bi bilo vrućaj. E, pošto se ide na more, a znate da na moru svašta ima. Joj, koja gužba, mili moj Bože. E, Tesla, tam. Eto, ja došao doma, popio kavu, malo montirao one videe o kojima ja lijepo uredno pričam. Idemo... meni, zapravo ja si idem kupiti novu torbicu. Stavit ću... Ono oko pojasa, šta idem. Da, budete ju vidjeli. Budete vidjeli staru i novu. I to, ali naravno, možda se odmah i, a ne znam, možda se odmah useliti ili ćemo napraviti doma prezentaciju. Jel, draga, ti reci. Ne znam, tvoje torbice, ti radiš. Pa, ti si voditelj kanala, bogati. Pa ja tebi sad dajem odriješene ruke. Nemoj ti meni nikakve odriješene ruke davati. Nemoj ti meni nič. Ha, ha, ha. Ti si voditelj kanala. A znaš da će se mali šef ljutiti. Haha. Znaš, on će odmah, ne. Nica, mi idemo kod bake usput, dok se budemo vraćali iz grada po torbu. Da. Za put. Da, zaboravio sam vam reći, moj kofer je spušten, supruga ga spustila. I ja i mali idemo u taj kofer, joj kak je to smiješno, ja i mali idemo u kofer. Ne idete u kofer, nek idemo vaše stvari u kofer. Rekla si da ja i mali idemo u kofer. Ajde, ne hvataj me za riječ bez veze. Kaj? Ne hvataj me za riječ bez veze. Pa čuj, znači ja i mali idemo u kofer, dobro. E, ali imam jedan problem. Jo. Sad nam mama pacali. Dobro. Eto, ljudi, ki mama mi bila zvala za Gordaninu, da se prginu torbu. Dobit će i ona, onu zelenu jednu na kotačiće. Vidjet ćete pri ulazku u autobus. Znači da ja sve snimam, tako će biti snimljen i to. Gdje smo se ja i supruga bili dogovorili. Naravno, ja sjedim sa mališom. Pa će ja nekakve igre, a možda možda i mališa i zaspi. Jer prošle godine je... Idemo dosta rano. Dosta rano. Dosta rano. Da, dosta rano se dižemo. Tako da ono, malića će hvala i spavat u busu i sve to. Tako da će... Idemo sa istom autosjedalicom. Naravno, u istom aranžmanu smo. I eto, a sada idemo kombinirati kako doći do Avenija Mola, što prije to bolje. I idemo pa ćete vidjeti tu torbicu. Evo, supruga hoće da ju prezentira. Pa će je prezentirat, mislim ćemo je vreću. Pa ćemo je nas do doma. Pa će vam moja supruga to stručno. Ipak je ona bijela krojačica. Pa će ona prosuditi sa stručne strane. Ha. Bijela krojačica. Znate kako su nam veli, ipak je ona meni iskrojila jednog sina. E, ali odkud baš 51 cm? Malo si... Malo ti je metar pobjegao. Daj, šuti. Malo ti je metar pobjegao. Znači za centimetar. Centimetar, dobro. Malo ti je centimetar pobjegao. A da, čuj. Ne mreš to odrezat. Daj, šuti. A da. Tako da. Sad ćemo vidjeti gdje ćemo, šta ćemo.
O moj Bože. I tako. Mališa je kod bake. Biće do petka, samo da složimo stvari. Jer uz njega ne bomo mogli slagat. Ali ne znam kako ćemo se spremiti za Zagreb kad budemo išli. Pa najbolje ne vaditi stvari iz kofera. Taj bu ti pro... Taj to bude prokljuvio, pa makar se on ne zvao Ivan. Izađeš iz WC-a, a ono vidiš nered po podu. Ali znaš kak' je on meni smiješan? Ono, pobaca stvari i briz. Da ne skužimo da je on to razbacao, no još ti se, brat, još ti se nasmije. Hej, ispod dude ono, Mislim. Da. To vam je tak, ljudi. Da. Tako. A kaj budemo mi danas? Budemo jajce moramo potrošiti do petka? Jeste, budemo. A danas mi se jede lazanje. Moramo lazanje. Dobro. Moramo lazanje potrošiti. Šta je? Šta bi se nešto drži bilo na majci? Pa ne. Očistila sam ti to. A, noga me boli. Ajoj. Da vidimo šta ide. Črnomerec. Arena. I to je to. Šta ide prvo? Ide Črnomerec. Baš je dobra slika. Evo, pored tam da je zrito. Pa kad dolazi je? To 6 ili 0? Ili 2? E, puno me pitaš. Ja tak daleko ne vidim. Njau. Ili je 4? Kad si zapravo vidio sam slatko vidio. 6 minuta. Bože mi. 550 minute i 6 GB. Bonbon. Nije bonbon. Da, mogla si mi uzeti bonbon. Eto, baš paketić košta 4 euro. Haha. Da. Da. Joj, ljubljanica. Opaz reklamu, dođi u bonbon i padni na guzu. Pa guzica, da. Strašnica. Znam se da put s njom mogu ići do trga. Onda... Kao 5 minuta. Da. Joj, meni, joj. Mi nismo ni sandale kupili. Ja znam, sve nam je propalo, ja ti kažem, rekao sam ti. Dugovi od grada Zagreba, sve nam propalo. Znam da nismo ni bili, znam. Znam, sve mi je jasno. Znam. Dobro, ti imaš tenisice pa brže oblačiš, ja se moram otići. Barem po sandale. Sandale su ti u kofer. Koje? Sandale za vodu i sandale one kao crne, kao cipele što se oblačiš. Sandale. Moram vidjeti koje su. Moram uopće vidjeti. Jedino ako nisu pukne. Mislim da jesu. A ne znam onda. Mislim da jesu. Pa sam ja hodio dalje u cipu.
jedino sam hodao ono na plaži, u plaži one plavnici tamo. Mogu odnijek pivici pa vidjeti da bi mi to mogo da pečati, složiti sutra. Možemo promet, ali nićemo. Da. Reći ću mi da sam otvara tek sad torbu i to je to. Ništa, mi idemo, a ne, idemo još, još 2 minute. Baš mi... Gdje se pogledaj u kameru, kak ti gledaš? Ne pogledaj, molim te. Gledaj se. Pogledaj se, molim. Da. Da. Za 2 minute dolazi, ja? Za minutu, a ti su? Ja ti vidim. Da mislim nešto se potrlja po toj pruzi. Stvarno ne krivim. Ljudi kaj vidimo sve. Tako je. Da, stvarno. Eto ljudi, došli smo sa sedmicom. Da, koja ovdje. Ajmo i mi preći. Ja sam danas onda pokutila sunđenicu ili sam pokutila ovo? No, ne. Ja sam. Moraš pazit, kad je ovako vruće, pazit se mora. Kad ćeš se da kuhat tako negdje i... Ne znam što ćemo mi sa Ivanom, zašto nijednu kapu neće nositi. Nijednu kapu neće nositi, sve skida, sva glava. Ja ne znam kako ćemo mi s njim u crkvenici. Da, to se... Ja ne znam. Ne znam, jednostavno ne znam, kak ćemo mi. Mi bi se morali prisiliti da jedan ili drugi nosimo, čak i jedan ili drugi da nosimo kapu, da on nas vidi i onda da i on hoće, da on bude htio nositi. Jedino će pa tako. Pa možemo, pa imam ja mislim na ili kapu. Mislim šilterice nositi. Ma da. Jedino će tako htjeti nositi, drugačije neće. Morat ćemo ga... Ali on neće i neće, ja sam mu htio onu... Kada je Dragana dala da ga fotkam i to, da bude pravi frajer na kanalu i ne. Ne, neće i gotovo, ne, ne. Znam. I ne, i ne, i ne. A da ga idem sad tjerat, a on galami ko galamđija, dok prkose i onda pobjegne na toga gdje kreveta i čuša kreveta ti se smije u facu. Rekaj puta ono, nisam te. Najbolje je kad te raskopava tvoj odmar, to mi je tako divota. I onda pobjegnem brzo, brzo, brzo i onda... Tak će biti u crkvenici, pati kaj ti ja kažem. Da. Znaš kako ćemo samo mi odpakiravati stvari? Mi ćemo njega pustit, neko ne se raspakirava. A, da, da. Kaj? Sun raspira. Buf, buf, buf. Da, neko ne. Samo znaš kaj imam jedan problem, što robe i po terasi, i po sobi, i po kuhinji. Biće, biće.
Eto ljude, kijeva nas pred Avenija Molom, sad ćete vidjeti. Unutra. Neću, ti ćeš još unutra. Zašto? Pa je to tako. Možda je moja torbica unutra. Aha, da. A? Jeli? Možda je moja torbica unutra. Pa ne, kažem ti. Čekajte. Evo nas, ljudeki. Sad dolazimo u Avenija Mall. I sad će opet, ne znam kako se sad noća otkrije. Da, pa ćete vidjeti šta smo kupili. A do tada vidimo se idućim videom. Evo ljudeki, naša kupovina je gotova. Kod moje supruge u Njedinoj. Borši, što bi ovi Dalmatinci rekli, su moja torbica. Ne? I šta ti meni sad savjetuješ, da čekamo tramvaj ili da se malo prošećemo? O, nisam. Možemo će malo... Stvarno, nije baš... Još je prijevno. Baš ide tram, da. Vidimo se poslije. Eto ljudiki, mi smo došli do naše zadnje točke. I tu odjavljujemo video. Da. Do sljedećih videa, šerajte, lajkajte. Da, a sljedeći video je prezentacija moje torbice. Da. To je moja draga, htjela da ga snimimo. Ha! Bože moj. Kak je krenulo, još ćemo i mudante prezentirati. Znaš što ti? Još ćemo i mudante. Da, pa ćemo, najme ti dirati. Da. Eto ljudeki, jedna slika za kraj. Kaj se čohaš? Pa? Kaj se čohaš? Lej, se se duši na glavi. Na mi glavi pouha. Je, je. Dobro, ljudeki, vidimo se, šerajte, lajkajte i komentirajte. Da, se vidimo. Da, vidimo se.